se čeka voz, šta se čeka? Da nešto dođe ili da nešto prođe? Ako voz stoji, zašto stoji? Zato što je stigao ili zato što odlazi? Od ovog ili u sredini stiha mogla bi pući glava onome koji se pita. Zato se grade čekaonice u kojima se stoji, sedi ili leže. Na zvižduk lokomotive oni koji čekaju odmah se uzbude, stisnu ručke svojih kofera i izlaze. U susret im dolaze oni koji ulaze.